očekujemo pre svega da ponovimo pristup iz prethodnih mečeva i odnosno iz kompletnog ovog dela sezone. Počeo od prve utakmice sa Dubočicom do ove poslednje, koji je uglavnom bio ispraćen i dobrim rezultatima. Imamo protivnika koji u odnosu na prvi deo promenio tim i koji je podigao nivo igre i to se vidi kroz njihove rezultate i protivnika koji ima utakmicu koja je rezultatski gledano neuporedivo bitnije njima nego nama. S tim što mi nešto generalno ne dajemo vrednost tome. Imamo dobru formu, imamo iza sebe jedan kontinuitet i očekujemo da se vratimo pobednički iz Negotina. Sad imamo ono što je jako važno, imamo dobre uslove za igru tamo, teren koji je negde možda približno našem, nije sigurno dobar toliko koliko naš, ali što se tog dela tiče nećemo imati problem. I uz jedan pravi pristup i uz jedan kontinuitet igre od prvog do 90. minuta, što mora da bude pogotovo na gostujućim terenima, nadamo se najbolje. Pa sigurno da hoće, mislim da Radnički je, da se vratimo malo iza, uvek gajio neki takav fudbal. Mislim da je to neki pristup ovde je publika, mogu to slobodno da kažem, malo i razmažena, što je i dobro. Ovde Radnički kad pobedi 1 ili 2-0, onda odu sa stadiona i kao, možda oni su zadovoljni, ali nisu ispunjeni, ali eto, tako je to i tako, taj stil negde godinama takav, i kad je viši rang u pitanju, i moramo težiti ka tome, sigurno da, ja sam siguran da mi u ovom trenutku imamo kvalitet više u odnosu na protivnika, ali fudbal je tako i nepredvidiv je jako, i to gledamo iz večeri u večer, gledamo stalno da neke stvari ne možeš da predvidiš, dešavaju se preokreti, dešavaju se neke stvari, ali mi ćemo otići tamo da se nametnemo. Zato sam i rekao ono što sam rekao, da je teren dobar, da ćemo moći da igramo, negde se susrećemo, mislim, to su neke priče koje ponavljamo, podemo neuslovne neke terene da jednostavno ne možeš da se igra, pa onda se prilagođavaš, ovde to može da bude i ja se nadam da ćemo da se nametnemo pre svega, da ćemo da budemo agresivni, da ćemo da igramo sigurno za gol više. I to je nešto što je neki naš plan uvek, neki put ga sprovedemo bolje, neki put manje kvalitetno, ali generalno ići ćemo ka tome da se nadigravamo, da damo gol više od protivnika, to je sigurno. Mada i odbrana je jako, naravno jako bitan segment igre i odbrana je ta koja donosi rezultat, a kad imate talenat igrača je presudan u tome da ste rekli da smo dali 14 golova, iako su protivnici bili takvi kakvi su bili, da ih ne pocenjujemo, treba dati 14 golova za dvoje utakmice, zvuči onako jako, jako dobro. Gledajući njih, da vam kažem nešto, oni su ekipa, ja bar to tako vidim, bili sam vidio u ovoj utakmici koji su igrali, mislim da će oni da se opredele da igraju iz kontranapada, to je neko moje viđenje, tako da je taj segment igre kod njih onako dosta izražen, prekid, i to su neke stvari, mislim da u otvorene neke igre, u nadmetanju, da oni neće ući u to, mislim da su svesni da je Radnički tu kvalitetniji od velike većine ekipa, ne smijem da kažem nešto više, ali da uđu direktno u igru, onako coast to coast, što kažu, mislim da to neće da urade, ali mislim da će oni da budu strpljivi, da će da kažem traže tu šansu iz prekida, imaju ovako dosta dobrih igrača u Visinski su onako dosta dobra ekipa i eto, to su neke stvari na koje mi treba da obratimo pažnju i na kontranapad, mislim da je to, ako to budemo sprečili, onda smo za korak bliže pobedi sigurno, ali vidjet ćemo što utakmice nosi. Pa spreman je bio, eto, malo je Kamenović juče osetio neki bol iza šest treninga, pa ćemo da vidimo danas da li će on da uspe da se oporavi za ova dva dana, ostali su spremni.